Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu Robloxa. U ovoj igrici je cilj da preživimo prirodne katastrofe. Vjerovatno ste nekad čuli ili igrali ovu igricu. Uglavnom, čekamo da ovi završe, pa onda mi idemo da probamo da preživimo. Ja mislim da ćemo preživjeti dosta, pošto ovo nije teško, samo se mora malo razmišljati. Znači ljudi, prije samog početka vi lajkajte video, pretplatite se na kanal i uključite zvonce ako želite još videa. Minecraft preživljavanje izlazi sutra. Znam da sam danas rekao da će izaći GTA San Andreas, ali ipak neće. Evo sad ćemo uskoro, kako zove, mi ići. Uglavnom, sad, znači za nekoliko sekundi mi idemo, samo da se dole resetujemo, pa sve ćemo imati. Ne! Ja kažem se, meni ovo vrat sad, ko da sam poginuo. Dobro, neće. Šta je sad katastrofa? Ja sam ovo prije igrao, ali ovo je nova mapa kako se već čini. Daj meni autić ovaj. Ne, nije u redu, ja sam prvi stio da sjednem. Kako sam pao? Dobro je. Ovo je nova mapa, ja sam prije igrao u igricu, ali nije bila ova mapa. Tako da ne znam šta da radim sad. Ne piše mi šta će se desiti. Ovo se... šta je ovo? Ne znam šta je ovo. Tornado! Nisam ne vidio piše tornado, ali gledamo pored. Joj, bježi vamo. Evo ovdje, danas sam siguran. A možda i nisam. Malo šta sigurnije. Neka ovdje ću ja. Ne, ode zid. Ode ja. Jesam poginuo? Nisam. Ne, molim te da poginem sad, ne. Ovdje su svi. Aha, tu je tamo sad tornado, svi bježte vamo. Ovdje iza ovog drveta. Ipak ovdje dole možda bolje, evo ovdje. Uglavnom ljudi, hajmo na ovom videu 10 lajkova da skupimo. Znači, radim nešto na preživljavanju, tako da znate, kad bude preživljavanje, bit će dosta novih stvari. Radi se pomalo. Čekaj, mogu ga first person ovako. Ne, neću ovo ići. To preživljavam, prvi sam ovdje. Super. Sljedeća mapa. Sad će se ovo vamo sve razviti. Bukvalno smo skroz sve srušili. Vidite da dam nekog lika. Evo ga tačno onda. I ovo je nova mapa, kako se osjeća. Ovdje su neki šta god da je. Jo, a nije nova, sjećam se ove mape. Moram ići gore. Mislim, ne moram, ali iću. Gore, da vrde se. Ajde, brže ti jest da se ono. Da prestaklo sam. Ne! Eto ti moje, eto. Poginuo sam, eto moja žurba. Neka. Žurio sam i zaslužio sam. Ne znam šta će neki deadly virus. Ne znam stvarno kakav je virus.
Čak šta? Pa njima se kako vidim ništa ne deša. Kako sam poginuo smatano? Ne vezi. Znači ljudi, htio sam snimati Rainbow Friends, ali ja mislim da je popularnost te igrice istekla. Ja sam to igrao prije. Prije već što sam snimio i to puno prije već što sam snimio. A šta se sve dešava kod njih tamo? Ja kako vidim ništa. Čekaj, mogu ja sad dalje vama skroz? A mogu malo. Ne ga završila. Da ima sljedeću mapu. Znači ljudi, sad ću malo rijeđe izbacivati videa. Najvjerovatnije. Ja mislim svako drugi dan, nisam sigurna. Ova mapa je bila i znam da se gore može popiti. Ali ovo mene nešto ne vodi da dobro da se gore penje. Ovo je oblak. Ali opet nema ništa toliko bolje. Zavisi šta će biti. Znači ljudi, subscribe-ajte se na kanal, obavezno. Da dođemo više do ti 20 subova pa i do 100. Ovo se meni ne čini ko dobro. Vama, bježi. Što stojiš? Bježi. Dobre. Ova mapa je isto bila. Ali ovo je jako neka kiša. Ili kiša, ja mislim da nije postojala ova kiša. Ali ja znam da nema ovdje krov. Evo vidite tu kišu kako prolijeće. Počeo nam je krov. Nemojte skakat, samo podržite krov. Eto. Bježi. Po drvo. Ne, ali nemoguće. Pa ošao sam po drvo, bilo i vratilo me. Zbog interneta. Jako je zeznuto ovo preživiti. Ja sam mislila da je lakše. Nisam odavno snimao Roblox, a nisam ni igrao Roblox. Zadnji put kad sam ga igrao je kad sam zadnji put snimao. Eto, to da znate. Ovdje neka mašina. Šta može ovdje? Ma neće ovdje biš. Znači... Vidio pauz. Znam ovu mapu. Od sad gore popit. Ovdje se penje. Hajde, popni se. Ovo je kad nisam pauzao. Sad ako bude neki tornado, onda ne od mene ništa, jer ako ovo on sruši, mi svi padamo dole odjednom i gotovo, nema šanse preživiti odavde. Eno na upust kamiona, hej, zlup.
Dobro je, znači dobro sam uradio. Tsunami je tako ovo je najveća tačka. Pored onog tamo, ali najveća tačka je na koju mi možemo otići. Evo ga tamo ide, vidite. Znači ljudi, meni sad trenutno, kao što vidite, ne laguje igrica i sve normalno radi, ali ja ga snimim. Znači, i kad objavim na YouTube, iz nekog razloga laguje, tako da ja ne znam sad laguje li vama, ja znam da meni ne laguje. Ako laguje, izvinjavam se. Vidite sve, znači, sravnjuje sa zemljom. Znači, ovo, ćemo nas obort? Ne! Pa, pa, sve je sravnio sa zemljom. Ja sam se ovom navodio. A jednu sam, jesam jednu preživio u videu. Jesam smotan. Tako da to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela, obavezno stavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Lajkajte video, subscribeajte se na kanal. Pozdrav! Vidimo se. Ćao!